A kako je sladak, kako je skočio kod. Evo, vidim da mi jedan je preći. Ja isto mi je brojila to, malo sam se... Pa nisam, malo me puca treba, onda... Adrenalin. Da, adrenalin, sve se tako desilo. Ti se radi to, kako izvojskaš. A šta radili su godinac? Biće najposvećeniji. Sad ću da učim devojke. Ja znam da kuvam naroda, a ne završavam ništa. Ni ja, što ste dobili? Ja poližem. Ja ništa sad. Ja i pasu ne znam. Niko ne primeti. Niko ne primeti, čovjek isto jako dobro skuvam. A supu mislim da niko ne skuje kao ja. Ne znam, možda moramo se takmići mađe da prima takmiči. Ja supu plus jeks, kuvam 5 sati.